Ja, Indrijana, ja imamo isto ove. Nije mi higijenski. I Janjoš. Ne, zato što neću, nego nije mi higijenski. A ja, meni one nikad se nisu sviđale. Ove? Da. Mislim, sviđa mi se, nego zbog ovog ovde puknu brzo. Imao sam ovde, tu pukne brzo, onda doći da žulja. I imamo ovakve roze, razum te su izgubila. Zato što ja imam široku nogu. I onda ja sve te koje tako... Ja, Indrijana, ja imamo isto ove. Nije mi higijenski. I Janjoš. Ne, zato što neću, nego nije mi higijenski. A ja, meni one nikad se nisu sviđale. Ove? Da. Mislim, sviđa mi se, nego zbog ovog ovde puknu brzo. Imao sam ovde, tu pukne brzo, onda će da žulja. I imamo ovakve roze, razum te su izgubila. Zato što ja imam široku nogu. I onda ja sve te koje tako me jebavaju. Čukljevi. Imam ovakve roze, one baze. Ovde su, ne znam. Ma je, desne nozi dosta izraženi i čukljene. Mislim, nemam ja čukljene, nego kažem. Nemam ja, ali ono... Široka mi je noga i onda te što su kuzane me. Meni baš široka. Ovaj sastav tu hoće da žulja. Da, mene isto tu. Kad god me žulja patike, samo tu me žulja. I ovde. Da, da. Mene čak tu i ne. Zato ove ne žuljaju, ove kao da sam u čarapama. Mene ovde.